Ivana Selakov nastupila je u jednoj diskoteci u Nišu i napravila pravu pometnju na jugu Srbije, kada je ispred diskoteke ostalo mnogo fanova za koje nije bilo mesta. Pevačica je na nastup došla direktno sa kraćeg odmora u Emiratima. Pa imala sam ovo iznenađenje, baš to povodom rođendana, od strane mog Peđe, pa smo bili nekoliko dana na odmoru i to sam iskoristila vreme između dva nastupa. Sreću usled velikog uspeha dueta sa Acom Lukasom nakratko je pomutila navodna svađa sa starijom koleginicom Nedom Ukradević. Nedu poznajem i zvala me mnogo puta da je pevam prateće vokali i sve. Tako da ja znam da to često bude i naduvane te priče. Nedavno je videoklip za pesmu Omaklo mi se na sajtu YouTube uklonjen od strane nepoznatih hakera, što je pevačica doživela veoma lično i emotivno. Ne znam što se to desilo, ko je to uradio, ne znam. Omaklo mi se. Ćerka Cece Ražnatović Anastasija nedavno je na društvene mreže postavila kratak snimak na kom peva ovu pesmu, što je Ivanu oduševilo.